Da li ćete istinito odgovarati na moja pitanja? Ne. Da li ste vi zaposleni od 24 časa? Ne. Da li ste vi prevarili dečka? Ne. Nijednog vašeg dečka niste prevarili do sada? Ne. Da li imate brata ili sestru? Ne. Da li ste uradili neko krivično delo u vašem životu? Ne. Da li ste vi varali nekad na vašem ispitu? Nikad. Baš nikad niste varali na ispitu? Ne. Pa mam posla. Da li ste vi nekad nešto ukrali u svom životu? Ne. Da li vi zabušavate na poslu? Da. Da li vam se sviđa neko sa poslom? Ne. Da li ste danas istinito odgovarali na moje pitanje? Da. Da li ste neko uradili krivično delo u životu? Ona kaže da jeste, 100% nije. Da li ste nešto ukrali u svom životu? Ona kaže da, ima kompleks krivnje, razmišlja da li je uzela lizalicu ili nije. Ovo je sasvim drugačije, pogledajte, od onoga malo pre koliko je bilo nemirno i kako je letelo na sve strane, ovde su krivulje, okej, ona je podobna za poligraf, pukla bi ko zečka.